U restoranu Stenka u Beogradu, na obali Save, održano je pesničko veče posvećeno predstavljanju knjige Poljupci života, autorke Gorjane Ane Dabić. Program pesničke večeri je osmislila Radinka Stojković, vlasnik restorana Stenka i osnivač književnog salona poezije Stenka. Večeras je promocija knjige naše pesnikinje Gorjane Ane Dabić. U isto vreme je i humanitarna akcija, znači spajamo sve neke korisne stvari, ako je poezija ljubav, ako je život ljubav, ako je sve ljubav, tu ljubav treba deliti, treba poklanjati i ona se umnožava. Večeras smo za udruženje Sve moguće organizovali jedan vid humanitarne akcije. Neka ovo bude samo početak, inače će to postati i tradicionalno dešavanje u okviru književnog salona Poezija Stenka za svako sledeće predstavljanje autora koji se budu objavljivali preko naše izdavačke kuće. Ćemo praviti humanitarno veče, a sve za potrebe osoba sa i bez invaliditeta kojima je jako potrebna naša podrška. U svakom slučaju, hvala vama koji nas podržavate, jer bez vaše podrške stvarno se ne bi ništa moglo. Nadam se da ćemo se viđati i u buduće. Hvala vam što ste došli. Evo, ovo veče zaista mislim da je uspelo, pošto je preko 150 pesnika uopšte i poklonika i lepe reči se okupilo večeras ovde. Na poetskoj večeri posvećenoj predstavljanju knjige Poljupci života, pesme su kazivali brojni pesnici, među njima i autorka knjige Gorjana Ana Dabić. To teško je, zato ne pitaj, jer reč odleti, nestane. A ja te volim i kad kiša dan napije, i kada sunce za oblak zastane. Ja volim te. Više o samoj knjizi rekla je autorka. Poezija je poj duše. Ne bira vreme kada će da iseče kroz pesmu. Da napišem jednu pesmu, nekad treba mnogo, a nekad se dogodi u trenutku. Ovu knjigu nisam dugo pisala, jer imam napisanih mnogo pesama za još 10 ovakvih knjiga. Nažalost, vreme danas ne dozvoljava da se to tako brzo izdaje. Pa sada, sa Poljupcima života, sa drugom zbirkom poezije, nadam se da ću da obradujem sve one koji vole lepo pisanu reč. Jedna strofa iz pesme Gitara ćuti. Sve varka u osmehu lica, maglovita senka još te tuje. Note svoje ne otpušta žica, gitara ćuti, ne da da se čuje. Na poetskoj večeri posvećenoj predstavljanju knjige Poljupci života, pesme su kazivali brojni pesnici. Pejzaži ovih sati okupanih razigranim svetlom meseca i ulice uleću u dušu, u srce, zahvate oči koje ćute, skrivene između snova. Ovi pejzaži s leptirima ispod svetiljki toplinu traže, dok ih svetla ne umore. Izdisat ću polako, u snovima, bez dodira. Samo će gitara ostati negde u uglu, da tiho svira po notama ljubavi. Program predstavljanja knjige Poljupci života bio je obogaćen muzičkim delom programa, u kom je nastupio No Limits Band, Bane Ostojić, frontman rock grupe, zarđali ekser, i Nemanja Bogunović, virtuoz na gitari, internacionalni umetnik koji se nedavno proslavio koncertom u Kolarčevoj zadužbini.
Mnogobrojni ljubitelji poezije koji su prisustvovali predstavljanju knjige Poljupci života izneli su svoje utiske o knjizi. Srećna sam što sam večeras ovde na promociji knjige gospođe Gorjane. Promocija je izuzetno napravljena, organizovana, tako da je sve ispalo dobro, kako prezentacija pesama, tako i ostali program koji ide uz to. Pesme su prava ženska poezija, iskrena, emotivna, koja govori o najdubljim osjećanjima i preživljavanjima jedne žene. Sama Stenka nije za mene novost, ovde dolazim relativno često. Smatram Stenku posebnim ognjištem poezije. Pa veče je bilo izvanredno stvarno. Svidela mi se poezija i muzika mi se stvarno isto svidela. Ovo je mesto gde se promoviše dobra poezija, restoran Stenka. Nisam prvi put u ovom restoranu. Mnogo puta sam bio i mnogo puta se dogodila divna ovako promocija. Zadovoljstvo mi je što mogu da iskažem najlepše reči povodom ove promocije, pošto sam i sama po defaultu pesnik, pišem u svoje 9. godine, imam jednu zbirku pesama, a odnedavno, od kad sam upoznala gospođu Radu, koja je vlasnik ovog predivnog restorana, koji ima dušu, jer mi se po duši prepoznajemo, znači ljudi okrenuti stihu i umetnosti. Provodimo ovde prelepe trenutke na promocijama, na književnim večerima. Bilo mi je zadovoljstvo da propratim ovu promociju gospođe Ane i njene prelepe stihove, koje su tako divno čitali i ona sama, njen suprug i propraćeni ovom prelepom muzikom. Večeras smo ovde u ovom prelepom restoranu i ambijentu kakav samo restoran Stenka može da pruži. Promocija knjige naše Gorjane Ane Dabić, promocija knjige koja je prodajnog karaktera. Od prodate knjige 100 dinara ide za opremanje kancelarija našeg udruženja Sve je moguće. Ovo je jedna lepa inicijativa, tako da pokazuje da zajedno treba da se povezujemo, da delimo jedni sa drugima sve. Kad bismo tako radili i sve ono što imamo da delimo jedni sa drugima, onda bi nam i život bio daleko lepši i kvalitetniji svima nama. Organizovanjem pesničkih večeri, književni salon poezije Stenka nastavlja tradiciju afirmisanja lepe pisane reči, kao i brojnih pesnika i pisaca u Srbiji i dijaspori.